Broj obolelih od korone u Srbiji opada. Sa gostima ovoga jutra govorimo o novom omikron soju i koliko je on opasan, a kao i o novoj Sputnik nazalnoj vakcini. Ovoga jutra sa nama gospodin profesor dr. Vladimir Jakovljević, dekan na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu. Profesor, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Gospodin Kristijan Kaš ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, Kristijane. A na vezi u ovom trenutku dr. Sergej Boljević, ako se ne varam, da proverim samo da li smo na vezi, da li se čujemo i vidimo. Doktore, dobro jutro, kako ste? Dobro, evo sve u redu. Kakva je to nazalna vakcina? To je više kao sprej koji je primio predsjednik Putin. Da, to je druga komponenta Sputnika V, tako da kažemo, da? U vidu rastvora, to se daje kao sprej u nos, u obe nozdrave. I ona treba da obrazuje imunoglobulin A. To je ta imunoglobulin, to su ta antitijela koja nas štite u sluznicu nosa i usta. Da virus ne može da uđe u organizam. Istina, i tu je dobro, još druga dobra strana, dobra medalja, tako strana medalja, to je to da čovjek koji se vakcinisao ne može da preda više virus drugom čovjeku. Mi smo o toj vrsti, da kažemo, vakcinacije, to jest korišćenja te nazalne vakcine, govorili na samom početku i pričalo se o tome koliko je to jednostavnije, koliko je to bezbednije i da je to zapravo nešto što bi i deca mogla koristiti u ranom uzrastu i čekale su se prosto i proizvodnje toga, to jest istraživanje. Da li mislite da će to moći da zaživi? Shodno činjenici da kako stvari stoje u ovom trenutku, mi ćemo se svi vakcinisati na nekih 5-6 meseci u zavisnosti od vakcine koje smo primili, da ćemo morati obnavljati svoje antitela, a ovo je jedan od načina gde bi se to mnogo lakše i mnogo jednostavnije zapravo apliciralo i da bi imalo bolje dejstvo. Da li mislite da će to zapravo i zaživeti? Svakako da hoće. Prvo, to se radilo sa idejom da se kod djece to primjenjuje, jel? I kod djece se sigurno kod djece primjenjivati, ali kako ispalo i kod odraslih. Za sada mi imamo samo problem u tome što ona svega na 3 mjeseca. Ali ako uzmemo u vidu da ona nema nikakvih nuspojava, da se ona primjenjuje vrlo lako, rekao lakše, recimo kad vi primjenjete vakcinu u ruku, injekciju, može da vas ruka boli čitav dan. Ima nuspojava. Ovdje toga uopšte nema. To svaka 3 mjeseca dobiti u vakcinu, mislim da ne bi trebalo da predstavlja nikakvi problem. Ona se sad u fazi kliničkih ispitivanja još. Predsjednik Putin je primio kao dobrovoljac u kliničkom ispitivanju. Ona će biti završena, trebalo bi prvo polovine sljedeće godine, sad se to sve ubrzava, možda čak i početkom sljedeće godine, ona može već da bude zaregistrirana i da uđe u normalnu proceduru. Dobro, ne mogu da vas ne pitam zašto je predsjednik Putin bio dobrovoljac u neistraženoj vakcini. Naši sugrađani, ali i građani čitavog sveta imaju razne verzije prema vakcini, tvrdeći kako ona nije istražena. Zašto baš Putin? Zašto baš on da bude... On je tako riješio. On je tako odlučio. On je tako riješio. On je taj dan dobio, pošto su mu pala kolika količina antitijela koje on ima, ona se opet opala kao što je to normalno kroz pola godine, dobio je Sputnik Light i onda je riješio istovremeno da uđe u to ispitivanje i da dobije ovu nazalnu vakcinu. On ju je dobio i to je njegovo rješenje. Dobar čovjek, sada kažem. Da li ruski mediji su registrovali vest iz Japana da se pojavio novi soj koronavirusa koji ubija koronavirus i da to najavljuje možda i odlazak epidemije koronavirusa? A vidite, jeste, imamo tu informaciju da je mutacija nekad došla do toga da taj sad neki novi soj može da se razračuna sa delta sojom i da tamo odjedan put delta soj se miče. Ali hoću da vam kažem, vidite, ide omikron, ide novi soj koji možda malo smo se mi previše njega upašili. On nije možda tako, koliko je zarazan, nije tako smrtonosan. Ali ja sam uvijek govorio, dok Afrika ne bude vakcinisana, uvijek ćemo iz Afrike imati dolazak teških ovih sojeva. Soj koji treba da pobedi delta soj, on mora da je jači od delta soja. On mora da je više, mora da je zarazniji i više da je smrtonosniji. Ako hoće da dođe po čitavom svijetu kao što je delta, mako ostale sojeve. Tako i ovaj novi omikron, da li će on to napraviti ili neće, to što se desilo je pravno, to je jedno možda, kako da kažemo, izlazi iz normalne ove, kako da kažemo, rusla, da ti sojevi se pojavljaju uglavnom u zemljama
gdje nema vakcinisanih ljudi koji nisu vakcinisani, koji su malo vakcinisani. U Japanu, koliko ja znam, je dosta vakcinacije uspjela. I zato mislim da je to jedan ovako takav jedan slučaj koji neće imati svoje posljedice. Moram ćemo da vidim svojim koronom da živimo i dalje. Hvala, doktore, najlepše. Mi od vas uvek negde saznamo ove prve informacije što se tiče ruske medicine, to je ruskih vakcina. Bićemo i dalje na vezi. Svako Hvala. Dobro vam želimo. Profesore, evo mi nekako uvek i vi ste u komunikaciji, dogovorima, istraživanjima i upućeni ste u ovo što gospodin Bojović, doktor Bojović nam i govori. Kako je vaše viđenje upravo te nazalne vakcine? A opet s druge strane, pominje se za taj Omikron soj, kao da je to nešto preterano novo. Mi znamo da je ovaj virus mutirao do sada mnogo puta i da mi imamo sada razne sojeve. I da li smo vakcine Delta, i Alfa su i deotvorne za sve te sojeve? Vidite, ako to što se tiče ovog, ajde krenemo redom, znači što se tiče ovog nazalnog spreja koji je Gamalejev institut sada patentirao, za mene potpuno ovako u naučnom i, da kažem, aplikativnom smislu ima logike. S obzirom na to da praktično vi dajete visoku koncentraciju druge doze, to je praktično druga doza Sputnika po ovoj standardnoj proceduri na licu mesta, tamo gde virus ulazi u organizam. I drugo, ono što je profesor Boljević napomenuo, time su napravili taj molekulom biološki trik da praktično stimulišu stvaranje IgA antitela koja su prisutna na sluznicama, a koje inače praktično ukoliko ovom klasičnom varijantom Sputnika vi niste mogli da stimulišete, jel? To je pod jedan, a pod dva, na ovaj način vi praktično zatvarate situaciju na ulaznim vratima, što je maksimalno efikasno, da ne pričamo o tome da je primjena prilično, da kažem, jednostavna, vrlo jednostavna i nema nikakvih potencijalnih neželjenih efekata. Pa samim tim što je predsjednik Putin ušao kod dobrovoljaca u tu studiju, pokazuje da on ima poverenja prema ovoj tomu što je što imaju poverenje i prema da. Sputniku V, naravno od kad je Torlak počeo da proizvodi, pravi se i fabrika i kineske vakcine. To će biti za različite vakcine i sezonske gripove, ne samo protiv koronavirusa. Jesu se tebi javljali ljudi koji hoće rusku vakcinu proizvedenu u Beogradu? Pa, dugo pričao sam s ljudima oko svega toga. Naravno, tako, naš narod generalno ima najveće poverenje prema onome. Oni veruju Torlak još iz Jugoslavije. Apsolutno. I imaju i razloga da veruju Torlak. Torlak je bio... To je svetska kompanija. To je bila kompanija, da kažem, institut koji je bio na svetskom glasu, jedan od pet najboljih u svetu do raspada bivše Jugoslavije. Nažalost, oni su u prethodnom periodu zbog raznih, da kažem, razloga na prvom mestu kadrovski bili prilično osiromašeni, međutim, u smislu toga da su im tadašnji vodeći naučnici otišli iz firme, što je potpuno logično, jer su otišli nekim svojim putem. Ali siguran sam da Torlak, ukoliko se vrati u punom kapacitetu, može prvo da zadovolji potrebe naše zemlje, i ne samo naše zemlje, nego i regiona, i da ima sigurno veliko poverenje. Pa prošle godine se to videlo kada je napravio ponovo, posle dužeg vremena, kada su napravili vakcinu protiv gripa, da je narod imao više veće interesovanje za njih. Mnogi su čekali samo Torlak da bi... Evo, s nama je Kristijan. Kaš, ti si došao iz Norveške kao oficir KFOR-a, zaljubio si se u Srbe, izgubio si posao zbog Srba, a sad posao Srba zaljubio si se i u Ruse. Evo, to je logičan sled. Najbolje majice ovde Srbije, Rusa. Čekaj, ti smeješ u Norveškoj da nosiš tu rusku majicu? Nije to problem, ali Norvežani, oni su malo u panici sada. Prvi zbog korone i onda treba neki neprijatelj. Ali evo, ko je ovaj čovjek? Donosi neku fotografiju, on je savjetnik Antonija Blinkena, državnog sekretara za spoljne poslove. Da, to je Derek Chollet. Šta je on izjavio? Derek Chollet, on je pretio Srbe za intervenciju. Čekaj, on pretio intervencijom da će ponovo da Srbija bude bombardovana, da će vojna intervencija biti. To sam pitao. Čekaj, ti si njemu poslao poruku. Ja sam mu poslao poruku, on je čitao poruku. To vidim. Pročitao. Antony Blinken, on je blinkao mene. Blinkt. Čekaj, blinkao te je Antony Blinken. On je blinkao mene. Da, pa blinkao. Da, ali nećemo e-mailovi, ali on je blinkao mene. Objavimo e-maili za dva e-maila. Ja sam mu poslao, ovaj ministar, ovaj državno poslao u Americi, dva e-mailova i on je objavio to.
neće da čita više e-mailovi, ali on je čitao moj... Kako je on pretio? Zašto da se interveniše u Srbiji? Sve ovaj priča, ovaj bosanski priču. Oni hoće svoj način nešto... Da Srbija nije dovoljno kažena da ponovo treba kazniti Srbiju. I to bukvalno kaže. Kazna. On je pretio kazna i intervenciju. I ja sam pitao, ja sam poslao e-mail ambasadora Godfreya i visoki diplomat u Beograd i u Sarajevo. Politički ataše je svašta. Ja sam pitao šta znači ovaj intervenciju? Je li to pretiti rat? Zar nije dosta rata? Zar nije dovoljno intervencije? Ne znam šta hoće, ali ja... Tebi nije odgovoreno, on ti nije odgovorio. Naravno, ali oni čita moj e-mail i tako, ali... Gospodine Škrisine, treba da nam zaista bude dosta rata. Trenutno rat koji vodimo i dalje sa koronavirusom, posljednja vest koja jeste da je taj Omikron soj potvrđen i u Austriji. Vrlo kratko za kraj, šta je on drugačiji od ovog običnog soja? Čekaj, on nije stigao još u Srbiji. Po zvaničnim podacima on nije stigao, ali to je samo pitanje momenta kada će stići. Pitanje momenta kada će doći. Ali bio je opreći podatak u početku da je izuzetno smrtonosan, kontagiozan i tako da izgleda da je opet njegova kontagioznost veća, ali smrtnost je manja od njega, tako da u principu, da vam kažem nešto, dok je virusa, bit će mutacija. Rekao ste da taj novi Omikron soj koji sada se širi Evropom, kako stvari stoje, možda i o njemu sada malo, malo znamo, jer tako se govorilo i za onaj Delta soj, tako se govorilo i za i Afrički, ili kako su se oni već ranije zvali, pre nego su dobili... Čekaj, vakcine iste za sve soje. E, to je sada, koliko ne mogu da... E sad, da li treba neku drugu vakcinu uzeti, da li svaki soj ima... Znate šta, to prvo ove sve vakcine koje su u opticaju su pravljene na osnovu prvog Wuhan soja. Znači, to je... Iz 2019. Jeste. I sad, znači, samim tim, njihova efikasnost protiv ovih novih sojeva nije tako kao što je... Zato su mnogi ljudi posle dve doze dobili koronu poput... Tako je. Nije to strašno bilo, ali smo dobili. Sad, ja sam imao susret prošle nemeće se vidio, pretprošle sve sa akademikom Ginzburgom, ali pre leto smo se vidjeli u Crnoj Gori, onda smo diskutovali kod svega toga, ne osim nekih njihovih podataka, Sputnik je bio nekih 44% efikasniji od Delta soja. U to vreme je Delta soj bio baš onako, što bi se reklo, u ekspanziji, bio je baš aktualan. Da je nešto, i to nije beznačajno, 44% je efikasniji odnosno na Pfizer pogotovo. E sad, to je sve relativno... Evo, gledao sam u infektivnoj, ja sam kineskom vakcinom vakcinisan, mnogi koji su u Pfizer, oni su dobili koronu. Retko ko je dobio Sputnik ili AstraZeneca je dobio koronu. Ne, AstraZeneca se pokazala odlično, iako imala užasno lošu kampanju na samom početku, znamo šta se dešavalo i kakvi su bili... Nažalost, na kraju se... Slični su AstraZeneca i Sputnik. Vrlo slični, svim što je AstraZeneca ima dve razlike, da kažem u nekoj toj priči u korist Sputnika. Prvo što je ovaj vektor koji se koristi kod AstraZeneca je adenovirus šimpanze, a drugo što su obe komponente su iste. E, to je problem zato što postoji ta teoretska mogućnost da se razvije imunni odgovor na komponentu adenovirusa. E sad, Rusi su napravili da ta dva virusa budu različita, tako da praktično izuzimaju odgovor na sam vektora, ne na ovo se zove koronu. Tako da i ta slična tehnologija, malo ne ista, drugo, treba imati u vidu uvijek da je Oxford rodonačelnik, odnosno da je AstraZeneca pravila tu vakcinu. Čak su optužili sa Oxforda Ruse da su im ukrali. Pa sad, ko je kome ukrao, to je pitanje. To je pitanje za neku, da kažem, tu informativnu rentu. Evo, ali ti si, Kristijan, ruskom vakcinom Sputnik V vakcinisa. Da, ja sam uzio ruski vakcina zato što nemam poverenje na Pfizer kompaniju. Čekaj, ali ti ne može u Norveškoj sa ruskom vakcinom? Ja mogu uvijek da uđem u moju zemlju, ali moram da imam karantinu i tako dalje. Čekaj, ovako. Ti sa ruskom vakcinom, kad uđeš u svoju zemlju, u Norvešku, možda uđeš, ali ideš u karantin. Da. Ali to mogu da radim kući. Ne, čekaj, možda ideš svoje kući. Da, da. Ali ne smiješ da izlaziš.
Ne toliko, ali mogu da testiram posle 3 dana. Onda ako se testiraš posle 3 dana da. I PCR negativan, PCR. I smeš da izlaziš iz kuće? Da, mogu da idem da šetam i tako i za ove stvari koje treba, ali ne da idemo pozorište i tako dalje. E sad, reci mi, ti si izbačen s posla, sumnjivo si lice. Nisam tako izbačen, ali ja sam izabero sam. Čekaj, ali ti kad se opredelio za Srbe na Kosovu kao oficir KFOR-a, oni su tebe terali prethodno da lažeš da su Srbi najgori, da su Albanci dobri. Ti nisi verovao u tu propagandu. Nije toliko da su forcirali mene da kažem nešto i nemam toliko pritisak, samo da nemam toliko medijski pristup u Srbiji, u Norveškoj, ali je okej. On ima svoj stav. Tvoj slučaj je dobio publicitet u Norveškoj. Tebe su proglasili da si izdajnik. Oni više čuti nego neprijatelji. Ali diplomati u ministarstvu spoljne posao, oni čita moj e-mailove i tako. Ali ja se nadam da mogu da radim to na bolji način. Ali evo, Norvežani, iako su bili pod vlašću Kvislinga, iako su bili okupirani, oni su pomagali srpske zarobljenike u Drugom svjetskom ratu. Da. I ovdje, u vreme ovih ratova 90-ih, Norveška je pomagala Srbe. Kako bio? Naravno, imamo dugu istoriju. I ambasador, bivši norveški ambasador, on je rekao da mi smo pomogli Jugoslavije 20 godine. Ali on je zaboravio da kaže da Norveška je bio član NATO-a, koji je počeo rat. Učestvovala je u bombardovanju. Da, nije fizički. Mi smo imali naše avione van zona, ali mi smo počeli rat. Da. Hvala. Hvala najlepše. Nastavit ćemo i ovu temu i tek ćemo govoriti ko zna o kojim novim sojevima koronavirusa. Tu smo da se borimo i da se upoznamo i da slušamo struku, što je najvažnije. Hvala najlepše. A naš host je premijerka Ana Brnabić. U nastavku programa premijerka Ana Brnabić.